Ja bih sada zamolila članove žirija, gospodina Kikija Lesandrića, da nam se pridruži ovde, a pored njega bih isto tako pozvala i gospodina Marka Milutinovića ispred kuće PGP RTS, kako bi nam saopštili odluke, odnosno, evo, Kiki dobija sada tu ulogu. Ajde, Kiki, da čujemo, čujem da je zapravo bilo teško doneti odluku o pobedniku, a imamo i neke promene, vidje, tu svi su tu, dobroveče još jednom. Hajde da čujemo par reči. Bila je žustra rasprava, koliko sam imala priliku da čujem. Pa, rasprava nije bila baš tako žustra, ali bendovi su uglavnom bili jako kvalitetni. Lomili smo se zaista oko 2-3, za koje zaista mislimo da su zaslužili da osvoje tu nagradu. Na neki način čitaću specijalno priznanje grupa Fireland, Babušnica, najmlađi, najmanji. Inače, imao sam prilike da ih vidim na mom koncertu, bili su mi gosti, preslatki su klinci, siguran sam da će napraviti nešto jako ozbiljno. Ali ipak smo se odlučili da bend koji osvaja nagradu sudeći po vama očito da nismo pogrešili. Definitivno niste pogrešili, ja lako pozivam članove ovog pobedničkog sastava da nam se pridruže ovde na sceni. Ako neko od vas želi nešto da prokomentariše i da čujemo u ime PGP RTS-a šta je to što zapravo pobednici mogu da... Dobro večer, dragi mladi prijatelji, dame i gospodo, uvaženi kolege i partneri. Pozdravljam vas u ime kuće koja, evo, u predvečer je velikog jubileja, 65 godina PGP-a, naravno, laureatima. Nemojte sumnjati u objektivnost ovih divnih ljudi, mojih prijatelja. Večeras je, moram priznati, napravljeno malo čudo. Slučajnosti. Danas je Sveti Olimpije, čudotvorac. Verovatno čudotvorac za mnogi od vas koji ste nastupili na ovom stage-u. U malom prostoru je izmeštena prednosna matrica. Znate, u poplavi raznoraznih sadržaja, bilježenju neukusu, večera se nešto divno. Aplauz za sve vas. Na samom kraju, da ne bih dužio i gušio, čestitke naravno svim pobednicima, a svi smo negde pobedili, pre svega vi, i lagani apel za sve vas, što kaže pesnik, sve mi ne diraj, ne dajte da vam ukradu snove. Gde su nam pobednici? Molim vas, izvolite na scenu. Još jednom da zahvalimo svim divnim učesnicima, svim finalistima koje smo večeras čuli. Ja sam sigurna da ćemo se sa nekima družiti i za godinu dana. Posebnu zahvalnost svi mi ovako zajedno dugujemo direktoru festivala Draganu Jociću, koji se naravno pobrinuo da to sve bude ovako dobro. I eto, za sam kraj nam ostaje da čujemo ove fantastične mlade ljude. Uživajte i čuli ste živi. Zahvalio bih se pre svega članovima žirija i svima vama koji ste došli da nas podržite. Totalno neočekivano nešto.
ali mislim da je to što smo se trudili posljednjih godinu dana da toliko radimo, na kraju se isplatilo. Hvala vam puno, hvala svim bendovima koji su bili, svi su bili sjajni, svirat ćemo svi zajedno opet nekom drugom prilikom, a sada slušajte ponovo biti. Evo dogovori ko će pričati i ko ne. U svakom slučaju, ja mislim da je red da prepustimo za početak mikrofon muškarcu. Milane, moram da čujem kako je bilo. Čujem Rastko mi se potpuno oduševio što ste svirali Unplugged. Kaže, moram da se vratim što pre u salu. Hvala vam na tome. Znaš kako, mi smo, kad sednemo za klavir i uzmemo akustične gitare i vokali, mi se vraćamo svojim korenima, vraćamo se u svoju dušu. Jednostavno, mislim, to je nešto najbolje što može čovjek da napravi. Jer se čuje taj vazduh između nas i publike, čuje se kako čovjek diše, da li ima emociju, da li osjeća tu muziku, da li veruje u nju. Znači, nema svetla, nema pomagala, nema lasera, nema kompjutera koji ti zamaskiraju 90% stvari. I to inače nema kod vas. Pa mi gledamo da bude što manje. Pokušavamo da sviramo muziku s dušom i pokušavamo sa ljudima da napravimo jednu konekciju na bazi onog što stvarno osjećamo. A mi volimo ovu muziku. Znaš, kad sreteš neko ko vidiš da voli da radi to što radi, ti mu veruješ jednostavno. Znaš, kad treba da te operiše neko, kažeš, samo ko je najbolji, kao. Mi kad izađemo na ovu binu, mi smo ti. Hvala vam na tome. Da ne zadržavam devojke na štikama posle sati nešto skakanja, nije vam lako, ali proputovali ste gotovo čitavu Srbiju u proteklih godinu dana. Vi ste promoteri ovog festivala, snimili ste fenomenalnu Milanovu do duše pesmu Svet je muzika. Želim da vam čestitam na tome i hvala vam što ste podržali mlade ljude u Srbiji. Pa šta ja da kažem, prosto s moje strane i ja se zahvaljujem svima koji su bili večeras, jer ovo je zaista nešto jako važno za omladinu i uopšte za ljude koji žele da se bave muzikom na jedan profesionalan način. Kao što rekao, profitovali jesmo celu Srbiju, ne samo Srbiju, nego bili smo i po svetu, zaista. A sada se selimo u naš studio da pravimo naš novi album. Radujem se svakako. To samo za kraj, onako profesionalno, stručno, ocena večerašnjih bendova. 11 ih je bilo iz gotovo čitave Srbije. Kako si ti zadovoljna njihovom prezentacijom? Meni je sjajno bilo, ja sam slušala sve vreme, odlični su bili, mislim ih 11 bilo, tako je. Pa sjajni su klinci, oni žive za ovo, vidim da su srećni, idu, slušaju kako su ispali snimci, pitaju da li smo bili dobri, da li smo odlični su bili, čestite mi na svemu i samo ovako nastave. Hvala vam puno, moje verne bebe. Hvala i vama i evo apel svim mladim ljudima da vide posle ovog festivala da vredi baviti se muzikom, neka sednu, nek pišu pesme, neka nam šalju pesme, već od sutra počinje konkurs za novi Unfest. Znači sledeće godine će biti još pompeznije, još bolje, znači mi smo večeras pokazali kako to treba da izgleda. Pokazali smo da mladi ljudi treba da veruju to što rade i verujem da će sledeće godine ovo da ide dalje i dalje i dalje i da ćemo već za par godina napraviti od ovog manifestaciju koja će biti u Sava centru. Zahvaljujem se svima koji su bili večeras, zahvaljujem se svim mladim ljudima koji su
uzeli gitaru i počeli da pišu pesme i vidimo se što pre. Hvala vam najlepše. Hvala. Hvala još jednom, mi smo Demija.